U Beogradu je juče zatvoren 64. međunarodni sajam knjiga koji je okupio brojne izlagače iz zemlje i inostranstva i ukupno oko 200.000 posetilaca. Ovaj svojevrsni praznik knjige posetilo je oko 300 mladih Novopazaraca u organizaciji Foruma mladih Sandžačke demokratske partije. U organizaciji Foruma mladih Sandžačke demokratske partije, mladi iz Novog Pazara, ali i susednih opština, krenuli su minulog vikenda put Beograda kako bi posetili jednu od najvećih manifestacija koja se bavi promocijom književnog stvaralaštva, kulturnom razmenom i pokretanjem aktuelnih književnih, ali i društvenih pitanja. U najposećenijem danu na sajmu je bilo oko 40.000 posetilaca, među kojima je i oko 300 mladih Novopazaraca. Forum mladih Sandžačke demokratske partije ove godine organizovao je besplatan odlazak na sajam knjiga. Sa nama je pošlo preko 300 mladinaca i omladinki. Obezbedili smo 6 autobusa koji su pošli sa nama na sajam knjiga. Put je bio besplatan. Pored toga obezbedili smo besplatnu ulaznicu na sajam knjiga. Takođe obezbeđen je besplatan topli obrok i piće. Ja volim da čitam knjige, ali najviše mi interesuje oko automobila, znači knjige. Zato sam najviše i došao ovde da pogledam šta ima sve, da posjetim štandove. Ja sam oduševljena samim ovim putovanjem, organizacijom i pre svega sam oduševljena zbog organizovanosti samog sajma knjiga, jer pre svega svi ljubitelji knjige i književnosti su, za njih je to jedan ogroman praznik. Nekim od nas je prvi put poseta sajmu, što nam je stvarno drago, pre svega što su nam priuštili da dođemo na ovaj sajam preko Foruma mladih, gdje ćemo svi da se prvo prvenstveno družimo, pa onda da se edukujemo, da kupimo neku omiljenu knjigu. Na štandu kreativne radionice Balkan bilo je i nekoliko dela novopazarskih autora. Selvija Ferizović se i ove godine čitaločkoj publici predstavila svojim prvencem, Sebi stranac. Oduševljena je, kaže, organizovanom posetom mladih iz Novog Pazara. Poznata sam kao neko ko uvek nešto, ajde da ne kažem kritikuje, ali uvek nešto zanaveta kada su političke partije u pitanju. Ali stvarno moram da pohvalim organizaciju stranke SDP na tome što je ovoliki broj mladih ljudi uspela da na neki način u prenesenom značenju natera da uđu na sajam, da posete sajam, jednostavno da osete ovaj miris knjige. Na svoje mlade Novopazarce ponosna je i zamenica generalnog direktora Beogradskog sajma Gorica Škipina. Međunarodni Beogradski sajam knjiga jeste jedna od najposećenijih manifestacija knjige i kulture u regionu. I svaka organizovana poseta u stvari pokazuje koliko je kultura značajan segment našeg življenja. Današnja organizovana poseta iz Novog Pazara mi pričinjava zaista meni veliko zadovoljstvo, meni lično, jer ja sam rođena Novopazarka, tako da sam još i ponosnija time što u stvari Novi Pazar pokazuje koliko shvataju da je kultura jedan od veoma značajnih segmenta razvoja Novog Pazara i okoline. U kalendaru kulturnih dešavanja jugoistočne Evrope centralno mesto krajem oktobra već decenijama zauzima Međunarodni Beogradski sajam knjiga, koji je ove godine okupio oko 500 domaćih i stranih izlagača sa počasnim gostima iz Egipta. Raznovrstan kulturno-umetnički program karakteristika je i ovogodišnjeg sajma knjiga, koji je posetilo blizu 200.000 posetilaca.